Stršljen. Domaćini. Pa nisi uzela da ga mirišeš, da ga jedeš. Kruške su rodile. Skinuti koju. Pa žao meni da se ne slomi grane, moram obrat malo. A? Šljiva je ko med. Gdje da vidim? Šljiva je ko med. Majke. Šljive su ekstra. A? Macanu, gdje si? Gdje si, Moca? Imao mi sjeva. Gdje si? Da radiš? Ja, Maca. Da tažiš? Mi jedemo sive, ti jediš mi sebe. Ajmo, Maca, cao. Opa. Gledaj koliki je kamen. A? Šta je ovo mljelo? Jel? Žito. A? Žito. Ko ga je postavio? Gdje otvori, gdje? Vidi. Ko u svoje. Ko u svoje da uđe. Vici. Majke. Jaba. Žena ključi. Cap. Ko je? Orah jebote, šta je ovo? A nije, šta je ovo? Žugavi orah. Ne znam šta je, je li ovo orah, jest? Kakav je ovo orah? Nije, šta je ovo? Šta je ovo? Evo kesti, ne vrvi kesti. Kakav kesti? Žmiri? E sad, pogledaj desno. Ja dobar Bostić. Nemoj da bi slučajno otvorila oči. Pa ne vidim. Pa znam da ne vidiš. Sad čekaj, šta ću samo reći. Kad ti reknem da otvoriš, otvorit ćeš, važi? Spremna. Sačekaj. Otvori. Patka ogladnila. Vidi ribe jazinu. Tuši se možda. Evo. Je, kulajkula. A? Da ufatimo jednu. Ovo piše da žena treba da šuti kad joj unutrašnji duh kaže da priča. Jes materi. Ne piše, piše, evo. Ozbiljno. Ovo ti je na Švajcerdojče. Stoji da je u ovom jezeru zmaj prao jaja. Meni niko ništa ne vjeruje. Ali opet imaš onu priču. Nije legenda. Kada da kitovi, kada ejakuliraju, razumiješ, tu negdje kažu 150 do 200 litara sperme izbaci. Znam se da izbaci u ovo jezero, tu ovo je sve potruhlo. Ja. I sad se mi svi pitamo kad uđemo u more, što je more slano. Pa ti vidi. Ja, ti vidi gdje je čavka. Ja bi rado ispričao nešto o ovom, ali nemam blage veze. Šta je ovo? Idemo tamo unutra, imaju stepence gore. Ajmo pa da idemo. Pa ćemo se vratiti. A? I neke rupače. Da li je ovo sad napravljeno? Pa sad napravljeno. Sad bušilicom, hiltovkom, to je se radilo. A viš koliko su glatke ove stepenice? Pa to poliraju. A? Pa poliraju, razumiješ? U Mostaru, ne? Pa jo. Ovo je to kamen. Vidiš, isti kamen. Pa možda su iz Mostara do ovdje dovlačile kamen. Ja. Ovdje
Šta im je bio? Tuš. A moja nešto bubne. Ovdje se znači tuširalo. Ok. Tuširali se. Sedneš na kamer. Da? Hajde, nemojte. Hajde pokaži kako. A? Šta je ovo? Ne gledam šta je. Čekaj kakaj. Pazi, mokra. Šta će? Vidiš. Stara legenda. Kaže, bradavi ti po rukama. Ovo je čudo. Ovo je zatvoreno. Jes matri. A? Vidimo šta ima unutra. Nema ništa, nisi ni ušla. Domaćini, gazda. Evo, za kraj smo još jedno. A vidjet ćemo šta je ovo. Nešto leti oko glavi. Stršlje. Stršlje. Zbušljivi. Jebote. Jebote. Samo dobi stršljena u glavu. Zbušljivi. Vidite. Kako je slatka šljiva. Ko duša. Ja sam sve kupala. Pravi ovako. Ovo je ekstra. A? Zaslužen, majke. Fajn. Kako se zove? Holy cow. Holy cow, prokleta krava. Završila ovdje. Ću probat? Kakav je da je? Fajn. Nema ništa puno. Ali, onako lijepo miriše. Pa nisi uzela da ga mirišeš, da ga jedeš. Dobro. Dobro je? Okej.